pa vinogradarstvom se bavim od svojih malih nogu. Pošto je još moj pradeda ovde sadio vinograde, tako da od kako znam za sebe, ja sam u vinogradu i čim sam mogao da počnem da radim, radio sam u vinogradu. Ovde su vinogradi po tradiciji, postoje već dugo godina, kažem, eto ja koliko znam za sebe, od kad znam za sebe, tu su vinogradi. Ljudi su to sadili tad, pre one stare sorte, Otelo, Francus, možda je bilo nešto malo slan kamenke i Hamburga. Manje je bilo vinograda nego sad, ali je bilo tako da je svako domaćinstvo imalo 100, 200, 300 čokoti, koliko ko. Vremenom se to nekako ukrupnjavalo ili kako da kažem, neke porodice su ostale bez vinograda, opet neka druga porodica imala više, tako da se to eto nastavilo. I sad, ako sam dobro obavešten, ovde u Aracu ima oko 40 hektara. Mi imamo trenutno 1,3 hektara pod vinogradom. Ukoliko se sećate i pratili ste emisiju Ulog za profit, imali ste prilike da upoznate Kneza. Taj Knez je istina živeo u Republici Srpskoj i bavio se poljoprivrednom proizvodnjom. Međutim, ovoga puta želim da vas upoznam sa jednom osobom koja je pravi vitez, ali ne onakav vitez na kakve smo mi navikli da čitamo u bajkama i da gledamo na filmovima, već ćete imati prilike da vidite jednog pravog viteza vina. Biti vitez vina je jedna lepa funkcija kad pričamo o vinima, o vinogradima i radu i ispijanju vina. Tako da, kad bi hteli da edukujemo ljude, onda su to uglavnom enolozi koji se bave kvalitetom vina, onda su tu vitezovi koji šire to i na taj način, kao i ovog puta što smo u vinogradu, to je više promocija vina u odnosu na druga pića. Da ne spominjem koja, ali kao vino, da bi se vina što više pilo, koliko se priča o vinima, znamo, kvalitetna vina, zdrava, nezdrava, i onda su vitezovi ti koji bi trebali da prošire tu kulturu. Osnovno je da se širi kultura vina u smislu koliko proizvoditi i kako ga najviše piti. Jer pravi vinar se nikad neće opiti, zna da sačuva svoj stav i pije se umereno. Vitez vina treba bude da, po nekim zaslugama da je u tom poslu, da je u društvu kojem se kreće, da promoviše vino. Znači, nije osnovno da moraš biti vinogradar, vinar, ali da si posvećen kulturi vinograda i vina. Ja sam vitez vinskog reda Sveti Teodor u Vršcu, koji mogu da kažem da je prvi vinski red koji je prenešen iz Mađarske. U Vršcu smo osnovani 2007. godine i do danas se na prostorima Srbije raširilo taj pojam, što je dobro. Znači, kad spominjemo, nije to ljubomora, nije ništa, nego se to videlo da je to lep način i dobra prilika da bi se ljudi prepoznali, a upravo prepoznavanje kroz viteški red se zna o kome pričamo. Naša ideja, to je vršačka ideja, je bila da se naš viteški vinski red zove Sveti Teodor, po mučeniku Teodoru, i to je prihvaćeno. Ljudi koji žele da uđu u taj vinski red prihvataju taj naziv i vrše svoju funkciju kao određeno udruženje. U vinski red ne ulazi se samo tako prijatelj prijatelja, komšija komšija. Znači, kao što sam rekao, treba imati zasluge kroz to. Ne širi se vinski red tako da bi se omasovio. Jer i masovnost onda već dolazi u sportski klub ili nešto. Znači, izrazito ljudi koji su najzasluženiji i ti će postati. Jedna zanimljivost postoji, viteški red se ne gubi samo smrću. Eventualno da se ne napravi neka šteta, mogu biti kaznena i tako i kaznena politika, ali uglavnom viteški red se ne gubi, nego si doživotan kad se jednom proglasiš u tom udruženju, to je redu, vinskom redu. I još jedna zanimljivost, viteški simboli, viteška odora se nasleđuje.
I još jedna zanimljivost ovog viteštva je da pristupanje ovom redu ne podrazumeva i bavljanje vinogradarstvom i proizvodnjom vina. Dovoljne su samo ljubav i želja. U promociji vina učestvuju i vi kao novinar, mediji učestvuju, mi imamo u viteškom redu i glumicu, ako smem da kažem, to je Vesna Čipčić, imamo ambasadora bivšeg pre 10 godina iz Ljubljane, iz Slovenije, tako da ljudi koji bi pomogli na kraju i regionu i na unapređenju vinarstva, vinogradarstva, ako učestvuju, imaju zasluge, pisci koji pišu, to je naučnici, oni ulaze u taj vinski red, to je i na svoju volju, ne možete vi nekog naterati, ali, kažem, prihvataju se novinari, prihvataju se jedni drugi, svi koji žele da doprinesu vinogradarstvu i vinarstvu. Oko 1000 evra po hektaru je minimum ulaganje u toku godine. Znači, na ovih 1,3 hektara možda 1500 evra ode na naftu, na radnu snagu, na pesticide. Nije baš isplativo baviti se samo jednim hektarom vinograda. Znači, mora nešto poraditi. Ili da su to bar 2 hektara, 2,5 hektara, ili da se čovjek bavi još nečime. Tako da od 1 ili 1,5 hektara ne može baš da se živi. 2016. godine je pao grad, oblak je na svu nesreću bio takav da je zahvatio sva 3 vinograda, šteta je bila 100%, znači od tih mogućih 12 tona bilo je 0. Od tad pokušavamo da se izvučemo iz te krize, međutim dešavalo se da svake godine posle toga da je bio neki peh, bili su prolećni mrazevi pa je odmah recimo 50% roda otišlo. Jedne godine bilo je puno kiša i te godine smo prskali možda 15 puta vinograd, 20, ne znam. I jako je bilo teško zaštititi od plamenjača, pepelnice i botritisa. I to je uzelo svoj danak te bolesti. Tako da, eto, ove godine, od 2016. ove godine je prvi put da je rodilo kako treba, neki prosječan rod, ne neki super rod, ali prosječan i mi smo zadovoljni s tim. Koji je bio prinos? 11 tona je bilo. Na 1,3 hektara bilo je 11 tona. I koliko očekujete vina? Pošto sam prodao oko 5,5 tona, ovo što je meni ostalo grožđa, od toga ću napraviti, zapravo već je otočeno, nešto preko 2000 litara, to sad kad skinemo sa taloga, biće oko 2000 litara vina i ostaće za možda nekih 300-400 litara rakije. Ovako mali proizvođači vina trpe ozbiljnu konkurenciju, jer se igra ozbiljna tržišna utakmica gde mahom pobeđuju veliki. Činjenica je da manje količine vina ne mogu da se plasiraju na inostrano tržište, jer je za to potrebno da se posjeduje veća proizvodnja i konstantne količine. U takvoj situaciji se postavlja pitanje kako da se obezbedi stabilan prihod. Možda je vinski turizam ono što će ponuditi rešenje. Trebalo bi ljudi da da dođu u podrum, da degustiraju ta vina, da možda povedu sa sobom nekog iskusnog degustatora koji će im potvrditi da ova naša vina, koja domaća vina, tako da kažem, koja se proizvode od 1000-5000 litara vina, da su to kvalitetna vina, vrhunska vina koja mogu da se takmiče sa bilo kojim svetskim vinima, a ovo što se kod nas plasira, kupovna vina, ta industrijska, ja mislim da su ona za klasu niža čak po kvalitetu nego naše domaće vino. A znaju da budu i skuplja. Tako da je najbolje da se ljudi koji degustiraju vina, koji konzumiraju to, uvere tako što će lično doći u podrum. Recimo da je nekih 20.000 litara vina da bi mogao čovjek lepo da se registruje, da otvori vinariju. Za tih 20.000 litara treba mu oko 40 tona grožđa. Za 40 tona grožđa treba mu 4 hektara vinograda. Pošto se bavim još nekim poslovima osim ovog vinograda,
radim uslužno nešto zemlje, tako da tu je još neki dobitak. Sad ne mogu tačno da kažem koliko meni ostaje samo od vinograda, baš zbog toga što se bavim još nekim stvarima, plus da bi se još napravila jedna flaša, da bi se napunila zapravo jedna flaša sa vinom, potrebno je kupiti flašu, kupiti etiketu, PVC kapicu, plutu. Sve to dosta košta. Trenutno mi prodajemo vino za 250 dinara litar, što po meni nije neka velika cena. Buteljka kad se spakuje, znači 7,5 deci, to prodajem za 350 dinara. S tim što mene flaša izađe 50, etiketa 10, PVC kapica 10, pluta 7. Pa računajte sada. Pa da. Ko su kupci? Kupci su uglavnom komšije, ljudi, poznanici, prijatelji, kumovi. Ponekad se desi da neki ljudi iz kafića ili restorana dolaze pa traže dobro domaće vino. Da li je vama osnovni cilj sticanje profita ili ljubav? Prvenstveno ljubav. Naravno, zato što, kako kažu, čovjek koji radi u životu to što voli više nikad neće raditi. Ali ne može se živjeti samo od ljubavi. Mora i para tu da bude, tako da u drugom planu su novci. I ovo je bila priča o proizvodnji vina i gajenju vinove loze. Mi i dalje ostajemo u Banatu, ali se selimo u Sefkerin. Tamo nas čeka jedna mlada i izuzetno vredna žena. Približava se nova godina i mnogi već razmišljaju o tome šta će spremati za svoje novogodišnje trpeze. Žena koju ću vam predstaviti u narednim minutima je rešila da se bavi proizvodnjom raznih poslastica, konkretno malo drugačijih kolačića. I ono što nju čini nešto drugačijom, a to je da je zapravo jedna zaposlena pankarka koja od proizvodnje kolača ubire sasvim siguran sekundarni izvor prihoda. Evo, idemo u Sefkerin i vidjet ćete šta smo kod ove mlade žene zabeležili. Vi ste krenuli u jednu proizvodnju kolača. Tako je. Šta vas je pre svega nateralo da krenete u taj poduhvat? Pa prevelika želja za tim, zato što godinama unazad imam veliku želju da to moje umeće pravljenja kolača prikažem i drugim građanima. Međutim, uvijek su me mučila pitanja šta, kako i završi se na tome. Tako da me je cijela ova situacija navela da zaista napravim potrebne korake, jer svoje snove treba slediti, jel? Koliko treba hrabrosti da se tako nešto uradi? Mislim da više treba želje i mnogo voleti to nego hrabrosti. Vi svakako imate vaš stabilan, redovan posao. Tako i je. Ovo je jedna vrsta hobija koja bi trebalo vama da donese određeni sekundarni izvor prihoda. Tako je, da. Imam ja stalno zaposlenje već izvesno vrijeme. Koliko to pruža jednu vrstu opuštenosti? Verujte mi da zaboravim na sve kada uđem u svoju kuhinju i krenem da pravim kolače. Opušta me. Ne mislim ni na šta, to je samo moj mali svet. Sada kako se pronalaze kupci? Odnosno, da li se plašite konkurencije jer ima puno osoba koje rade isto? Pa, malo je tu podeljeno. Mislim, Beograd je veliki, to svakako. Mnogo ima ljudi koji se bave pravljenjem kolača i torti, ali sve zavisi od onoga što iznesemo i kako iznesemo. Tako da mislim da mogu uspjeti. Koliko vam je potrebno, odnosno koji deo vašeg slobodnog vremena odlazi na pripremu jedne vrste kolača?
Pa par sati, zavisi šta pravim i u kojoj količini. Ono što vam daje prednost svakako to je da ste, eto da kažem, na selu i namirnice su vam na dohvat ruke. Jeste, imamo sve što je potrebno i sve je domaće. S obzirom da pričamo o ulaganjima, u ovom slučaju vi imate minimalna ulaganja. Pa tako je, da, za sada. Mislim, samo ono što mi je to za taj neki start-up bilo potrebno što se tiče kalupa, modli i ovo ostalo, uglavnom svaka kuhinja ima. Tako da niste morali da nisam morala mnogo da novac ulažete i da od vaših kolega bankara dižete kredite. Nisam se sad. Ne. Međutim, kako je izgledalo, to me zanima, kada ste napravili prvi kolač koji ste ponudili? Odnosno, kako ste doneli tu odluku? To me uvek zanima kod ljudi koji kreću u neku proizvodnju. Kako izgleda taj početak? Kada prvi put uključite mikser, sve ste vi to pravili, poklanjali, sve je to bilo divno, ali sada krećete da pravite za nekoga ko je to poručio. Pa, pomešano su osjećanja i velika sreća i malo straha da li ću to sve dobro kao i do sada namestiti. Ali još više volje nekako dobijem u tom trenutku zato što neko želi da proba moj rad. To je vrsta rada. Tako da nekako to me još više ponese i onda dobijem još veću snagu da to iznesem na pravi način. A šta kažu oni koji su već imali prilike da probaju vaše proizvode? Jel su li zadovoljni? Jel vam se vraćaju? Jel vas preporučuju? Pa uglavnom su svi prezadovoljni. Meni je onako baš srce puno jer se svaki put iznenadim kad krenu da hvale koliko je to ukusno i koliko je sve lepo dekorisano uglavnom. Ma koliko da smo sigurni u sebe kada niste profesionalni proizvođač i ukoliko nemate neku rutinu, postoji bojazan u smislu hoće li uspeti kolač koji sada pravite za prodaju. Postoje razne tehnike da se stres takvog tipa izbegne, ali pored strahova nastane uspeh koji potvrđuju zadovoljni korisnici. Šta vas je ohrabrilo da uopšte krenete na jedan ovakav put? Pa najviše ta moja želja. Zato što sam i ranije želela, ali se završavalo na tome. I sad sam bukvalno sama sa sobom presekla i rekla ne, to želim i ja ću uspeti u tome. I bukvalno sam samo jedan dan tako i donela odluku. Ovo što smo imali prilike da vidimo, to je samo deo vašeg asortimana. Vi svakako proizvodite i torte raznih oblika. Da, sve domaće vrste kolača i sve domaće torte. Koja vam je torta omiljena? Schwarzwald. Zašto baš to? Ima višnje. Volite. Obožavamo višnje. Ona je nekako kremasta i tako daje taj neki prefinjen, bogat ukus. Nije preslatka, tako da se sve jedno drugo dopunjuje. A koja je vam je torta bila najkomplikovanija koju ste do sada uspeli da pripremite, ili ako uopšte postoji? Možda beli anđeli. To su one prave domaće kore sa mnogo oraha, sa mnogo sastojaka i tu vremenski dosta vremena treba. Vi ste potpuno spremni da prihvatite bilo koju poručbinu i da prihvatite bilo kakav izazov kada su poslastice u pitanju? Apsolutno. I sve radite sami? To je potpuno pohvalo, ali ko je prvi degustira? Pa ako ne muž, onda njegovi roditelji. A da li se desi da vam nekad ne uspe? Pa desi se, naravno. Desi se da ne bude, recimo, dovoljno stegnuto ili nedovoljno pečena kora. Mada više se desi da je možda ja nekad prepečem nego da nije dovoljno. Ali, mislim, ko radi taj greši, tako da... Ali kako se u takvoj situaciji rešavate stresa? Imate već poručbinu i desi vam se da vam ne uspe. A rok je tu i morate da isporučite. Kako se takve situacije rešavaju? Pa iznerviram se, udahnem duboko i idemo iz početka. Sljedeći put mora da uspe. A uvek imam podršku od strane supruga, tako da to mnogo znači. I volim da pitam sve sagovornike koji se bave jednim ovakvim poslom, a to je ko je bio prvi kupac,
Ko je vama bio prvi kupac i ko je imao prvu poruč vina? Pa, meni je bio jedan dečko iz Beograda prvi kupac i hvala mu na tome. Baš sam onako bila presrećna i zanosna u svemu tome. Neke bombice su bile u pitanju, tako da nadam se da je sve prošlo kako treba. On se nije vam ništa govorio? Nije mi ništa javio posle toga. Ja eto, da verujem da je sve dobro ako se nije javio. Pa da nije dobro, on bi verovatno rekao, tako da je svakako da. Dobro. Evo i mi smo imali prilike da probamo, tako da zadovoljni smo, jel? Drago tako mi. Tako da verujem da je i on. Ali, kako je bilo, kako ste se osjećali tada kada se on javio? Jeste li bili uzbuđeni? Da li ste imali tremu? Da li ćete uspjeti da napravite to sve kako valja? Pa prvo sam bila jako uzbuđena. Baš nisam mogla da verujem da mi se desila kao prva poručbina. I pošto sam bila presrećna. I onda sutradan, kad je došao red da ja to spremim, onda sam onako bila malo da li će se to njemu svideti, da li će dobro stići, da li će biti dovoljno čvrste, da li ja to mogu. Ali onda sam stala malo, onako se pribrala i rekla naravno da mogu. To je prva porudžbina, bit će sjajno. Tako da to me uvek motiviše. Prosto da ako želim, ja to mogu. I sad ili za neko vreme, uspeću svakako. Uskoro će i nova godina kada se na stolu obavezno serviraju kolači i druge poslastice. U poslednje vreme sve je više onih koji poručuju hranu, a naročito kolače, što predstavlja odličnu mogućnost da se dodatno zaradi, posebno kod ovako malih proizvođača kao što je Milica. Gledali ste emisiju Ulog za profit.